plan kapitalnih investicija za grad Pirot u naredne 3-4 godine. Urađen po meni uz konsultovanje javnosti sa svim onim koracima koji smo preduzeli i hvala svima koji su dali svoje predloge. Kao što ste čuli, 116 predloga građana je bilo, sve smo ozbiljno razmotrili i kao i te predloge koji su građani dali, tako i predlozi institucija, svrstali smo pre svega u nekoliko kategorija. Da li smo to već do sada obrađivali, da li smo stvorili neke preduslove da se taj projekat realizuje kroz rešavanja imovinskih odnosa, a projektne dokumentacije, izdavanje građevinske dozvole, sve ono što je vezano na neki način, na funkcionalni način za prethodnu tačku, gde obezbeđujemo uslove za to, da rešimo imovinu, da projektujemo, da uradimo plansku dokumentaciju, da dođemo do građevinske dozvole. Dakle, na taj način smo delili u nekoliko kategorija ove projekte, ili je to neki projekat samo na nivou dobre ideje, ili je projekat koji već ima neku započetu realizaciju. Ono što je meni interesantno kroz fazu, da tako kažem, davanja prioriteta ili bodovanja koji su to najvažniji projekti, ja ću vam izbog vas, izbog javnosti, reći par reči od tih prvih 15 koji su na osnovu predloga institucija od 123 ili 4-5, gore dole neki broj, predložili institucije, da tako kažem, isplivali u prvi plan, šta mi već radimo. Naprimer, prioritet broj koji je dobio najviše glasova ili, da tako kažem, prioritet broj 1, projekat izgradnje hitne medicinske pomoći, dakle tu smo došli do projektne dokumentacije, građevinske dozvole, mesta gde bi to radili i zaista u nekom narednom periodu to trebaju raditi. Plan kapitalnih investicija, kako ga neki zlurodi uvek zovu, nije spisak lepih želja, nego je popis projekata sa fazama projekata i neki putokaz kako mi kao gradski funkcioneri, lokalni odbornici, treba da kreiramo budžet i da dalje uradimo, odnosno realizujemo projekte iz ovog plana kapitalnih investicija. Dakle, nije, ponovo hoću to da istaknem, nije spisak lepih želja, nego putokaz kako treba raditi u narednom periodu. Prioritet broj 2 je izgradnja kompleksa otvorenog bazena. Evo, mi smo drugi prioritet krenuli da realizujemo. Kroz pripremne radove, kroz budžet za prvu fazu i kroz pripremu javne nabavke koja će biti uskoro objavljena. Izrada postrojenja za preradu otpadnih voda, prioritet broj 3, ja sam siguran da ćemo ove godine krenuti u realizaciju tog cilja, zato što smo već dobili i nacrt studije izvodljivosti kako postrojenje treba da izgleda i nacrt kako bi trebalo da izgleda finansijski aranžman o kome će Skupština odlučivati. Ja ovom trenutku samo mogu da vam kažem o čemu se razgovara, dakle 15 miliona eura je ukupan projekat sa rekonstrukcijom nekih slabih tačaka na kanalizacionom sistemu na teritoriji grada, dakle neki prelazi preko nekih potoka, kanala, ne znam da li tu uvrštene preko Nišave, modernizacija nekih delova naselja sa kanalizacijom, odvajanje kišne i fekalne kanalizacije itd. itd. Prerada otpada bi se vršila tako što bi se mulj predvideo da se u budućoj kompostani, dakle ponovo neka cirkularna ekonomija, da tako kažem, i za to samo postrojenje je predviđena cifra 2 miliona eura. Ukupan, kažem, taj neki finansijski aranžman će vjerojatno biti oko 15 miliona eura, gde je ministarstvo garant za vraćanje tog kredita, KFE ga daje ministarstvu, a aranžman između KFE-a, grada Pirota i drugih gradova koji će učestvovati i ministarstva još uvek nam nije prezentovan. Vidjet ćemo da li će to biti, kao što je sad najava, nekih 50% donacije, a 50% kredita. Mi smo očekivali više donacije, ali kad pogledamo pošteno ovakvi uslovi koje nam se nude, 50% donacije, grace period, koliko znam, 5 godina, a vraćanje 10 godina, neće se ponovo pružiti i tu ne bi smeli da ispustimo, ali o tome će odbornici odlučivati. I evo još, da se vratim na prethodno izlaganje. Što sad građani Srbije 50% će plaćati kredit gde će se raditi postrojenje u Pirotu? Pa zato što smo deo države, treba ravnomerno razvijati državu. Četvrti projekat rekonstrukcije i dogradnje doma vojske. U Skupštini Srbije pre neki dan usvojen zakon o uzimanju kredita za obnovu objekata u kulturi, gde je uvršten dom vojske sa nekih 200 miliona dinara. Ista priča. Vraćat će država i to je direktna pomoć države za rekonstrukciju jednog značajnog objekta koji smo mi kupili od vojske. Isto, evo,
jedan nivo države kupio od drugog nivova države. Dali smo vojsci, ako se sećate, deo novca, deo stanova koji su oni podelili svojim oficirima. Rekonstrukcija i sanacija gimnazije, urađena projektna dokumentacija, nažalost, zbog promene nekih prioriteta, Kancelarija za javno ulaganje je skinula ulaganje u neke škole, između ostalog gimnaziju do daljnjeg, ali su ulagali i ulažu u zdravstvene ustanove širom Srbije. Rekonstrukcija stare zgrade osnovne škole Vuk Karadžić Pirot za potrebe osnovne muzičke škole, prioritet broj 6, tu treba da radimo projektnu dokumentaciju, to je neka na nivou ideje koja je dobra i koja u narednom periodu može sigurno da se realizuje. Projekat izgradnja doma za stare, naše javno preduzeće za planiranje i projektovanje već radi na izradi ovog projekta. Sanacija klizišta na putu Temska Toplido. Evo sad smo u rebalansu budžeta odvojili novac za realizaciju tog projekta. Izgradnja fiskulturne sale, škole mladosti, uređenje dvorišta, ista priča kao gimnazija, još uvijek i na čekanju. Projekat za izvođenje radova za uređenje dvorišta vrtića Prvomajski cvet u Pirotu, prioritet broj 10, to je na nivou ideje, ali tamo već znate da smo radili jedan deo fasade, drugi deo fasade, nadogradili objekat i sigurno ćemo još ulagati u taj objekat. Izgradnja kanalizacione mreže u selu Berilovac, Bože dragi, kad se završi ove godine izgradnja kanalizacione mreže u selu Krupac, prelazimo na Berilovac. Izgradnja kotlarnice na biomasu Senjak 2 i izgradnja sanacije dovodnog voda od Krupca do Berilovca, to su dve teme o kojima smo pre neki dan pričali sa Kancelarijom za javno ulaganja. Sanacija dovodnog voda, to je vod koji snabdeva vodom čitav deo grada, čitav u Tijaboru, od Krupca do Berilovca. Sanacija tog voda po projekcijama koje su mi rekli ljudi iz vodovoda koštaće između 1,5 miliona i 800 hiljada eura. To bi za sada po najavima trebalo da radimo sa Kancelarijom za javno ulaganje. To je nešto što bi inače ili vrlo teško sami finansirali, 200 miliona dinara preko vodovoda, ili bi pokušali da deo tog posla ubacimo u ovu kreditnu liniju koja je vezana za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Ako to radimo preko Kancelarije, onda ćemo smanjiti čitavu ovu kreditnu liniju sa KfW. A za izgradnju za kotlarnice na biomasu, dakle, znate da nam je cilj bio da pređemo najprije na gas, a zatim da nekom narednom periodu pređemo i na biomasu kao osnovno gorivo. Mislim da su dva ključna razloga. Cena će biti jeftinija sigurno, a drugi, ne manje dobar razlog, jeste razvijanje lokalnog tržišta energenata. Umesto da kupujemo uvozni gas, uvozni mazut, tu u okolini postoji dovoljno biomase i to su dva ključna razloga da pređemo na biomasu u nekom narednom periodu, pa čak i da razmišlja se još u ovom trenutku da energetska sanacija bolnice predviđa prelazak na gas i biomasu kao kombinovano gorivo. Ako se modernizuje, a treba da se modernizuje taj energetski blok bolnice, to je isto o tome razgovaramo sa Kancelarijom, da li ćemo ići preko njih, ako ima dovoljno sredstava za to, ili ćemo ići u postupak javno-privatnog partnerstva, kao što smo radili sa neke druge oblasti, vidjet ćemo na jednom periodu. Projekat izgradnja zelene pijace se radi, radi ga Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša, imamo prve nacrte, i hala i linija za sekundarnu separaciju otpada već nekoliko puta pomenuta se radi. Ako vi pogledate, 15 prioriteta, po meni je dovoljno i njih samo da ostvarimo uz mnoge neke druge usputne koje ćemo sigurno ostvariti i da budemo zadovoljni, smo već napali, realizuju se, dogovara se, priča se o tome, predviđaju se. Tako da sam ja siguran i optimista da će ovaj plan kapitalnih investicija u nekom narednom periodu koji smo ovde napravili, pa neka i kao spisak lepih želja, da bude, boga mi, u dobrom procentu ostvarno.